pomazmine da otvorim ovu kremu. Dobrodošli u još jednu masažu lica sa Inom i sa Džinom. Možeš li? Čekaj, ja ću ti pomoći. Krijemo se Enkoslava, jedan masaž, licaž. Licaž. Znači ovako, ovdje stane, molim te. Hop, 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 hop. Znači idemo lagano. Ti zategnemo lice. Već kom sam pacnula. Jeste, dobro. Malo masaže, malo masaže. Malo masaže. Malo masaže, malo idemo vratić. Može li? Malo uši. Malo iza ušiju, malo ovdje. Malo ovako. Malo kružni pokret. O, jel ti lijepo? A, ti se masira. To, malo ćemo ti ove ovdje mišiće malo opustiti, malo zategnuti, malo. Eto. A za mašaj. No ne, malo, malo, došla na masažu kod mami. Eto. Nije mi ona neki izum. Nije ti izum neki, jel? Pa naravno, nisam ne mislila da će se fascinirati. Jesi namazala? Jesam. To je izum ono što imaš kutkicu, staviš kad se priča. Dobro, mogu. Jesi spreman, mali? Jesam. I mama je spremna. Ej! Hajmo. Možeš? Mogu. Sam plak. Otovarila sam se. Otovarila. Hajde manč. Možemo peške? Brate, koliko se zagužala na stepencama. Ja sam skontala smo mi ko narod nestrpljiv. I opet zaboravila narukice. Ja kad vas vidim skontala sam narukice zaboravila. Pa neće suprug. Opet zaboravila narukice. Uvijek sruče vanje. Hajde, ali već je ugrijalo, baš se vidi. Zrasko od prvog dana, sad je sad toplije i toplije. Sad imamo ima 10 sati. 10 sati, bogam. 10 sati, ni manje, ni više. Skontala sam da smo nestrpljivi ko narod, ili ne znam, nije, valjda smo svi toliko i živcirani, ili ne znam. Evo ovi ljudi, stranci, Njemci, oni lagani, ni silaz. Ja da mi je da zetom ba siđem, ono, upala sam 50 ih oko mene, ono, pokušavam, niko nije čežeš, ni ajde, pružite, vidi, zetom sam. Niti ja znam, reći mu je, skloni se, brate, uzak, uzak, baš ovaj prolaz, skloni mi se ženska s puta. Nije ba za nas Evropa. Šalim. Šalim se, malo prenapuhavam, naravno kulturno sam ja to se fini sandlala, nego onako rekao da moje mišljenje neko da izrazim. A jes napravila? Papa. Snimala ovo što vada snimala. Hajde sad mama. Tako mi je žao nekako da kvasim kosu, uče sam je oprala. Tekuće nisam, bila mi je od sol. Sinoć, vala, došla sam mokra s bazijena, ono, kasno sam se okupala, odorek sam sve okupan da budem fancy. Vidimo, jel, ovo šta toplije, uuuu, bože. Voda kako čovjek više je zagrijan i kako je izgorio, vidite koliko sam izgorila. Hej, dobar dan. Sve je teže i teže, u mene glava ljud boli. Ja sam jutro sutra vam se probudila. Fikrite, Bogam spavu do pola devet. Ali eto, on tvrdi, kaže da je Bogam i bio, da nije mogu si noć zaspat. Ali ja jesam. Zaspala sam ekstra i spavila čitam noć, ali zato usiram. I tamo je kuzala da izdetujem video i trebalo mi je 2 sata. Eto, sat i pol, 7 do pola 9, još nisam završila. Budete dio jutarnje euforije. Thank you.
odmah vala glava prestala. Nekako je svježa voda, ali tako u godini, nevjerovatno. Tako, uopšte nekako hladna, ali nije hladna, ne znam. Baš je lijepo. A more još tople, more je stvarno tople, nego meni nešto mrsko vam u iću gužu. Ali eto, popodne ćemo, kad nam dođu ovi Iran, drugar, pa ćemo zajedno, vjerovatno, tamo još malo se iskupat. Nekako ovo jutarnje mi je draži ovdje sina, onda provodim. Juhu! Malo šta se pojedi ovdje. Jedna je pojela, tek sad je. Znači, pola 12 tek je ručala. Bogam. Kla sam ovdje neki bombone uče, dobre su. Može za kašel. Pa hajde, ko prevencije radi. Pozno ne da, Mira, ukiš ne da. Nevjerovat. Nama govorim. I ovdje smo našli sad novo mjesto da se kupamo. Ovdje smo se brčkali. Ovdje je fino, ima kao vama dijalić za da se može odmoriti, a vama možda plivaš duboko. Duboko, duboko, duboko. Eno ga je jedan mali renta bot. Renta bot. Mislili smo da ovo iznajmimo. Kaže, neki predlaži ili on je htio podmornicu. Mislim, nije da je htio, nego je predložio, ali meni nešto, ne znam, glupa mi ona podmornica. Mislim, ne zatvorite skroz dole, možda kao vidiš, ali svejedno nekako. Ovo mi je bolji doživljaj možda. Aha, čiko nas, ovo mi je bolji doživljaj nekako. Pa vidjet ćemo možda sutra da odijemo jedan krugić. Nenu ekskurziju. I snimat ćemo video! Jedan mi da, vidi, e tako. Ja kažem, kad kažem mi ne daj mi jedan, ona meni jedan stvarno da. Daš više malo. Nedjelja i svi ste tu. Se me posjeća na sreću. A sama sa sobom, Mina, valjda se naučila pričam tako. E, da stavimo i njene gaće, da se suši. I Dina, oblaštamo gaćurde, hajde. Ne mreš bez gaćurdi, ne mreš. Ne mreš. Ne mreš. Tuširaj malo, hajde sama, vidi se tuširaj. Ja mislim da ovo slo. Dobro, da. Mišli, malo da predalgajmo koju. Onda idemo opet dole. Slobodno sama da se tuširaš. Jesam ti dala da se sama tuširaš. Jel lahan? Jel lahan? Jeste lahan, hajde. Da, ja ću sam je slod, hajde. Malo da i ti. Ona sama. Ti sjela. Ti sjela, te si zaslužila za jedan samostalni tuš. Jel u red? Da. I tamo se tuši, nema vodi dolaz, da mršćeš po. Ovo je predivno, manj, potvorča vrata, evo, bit ćemo mi, šta je? Ne moji za tvoje vrata. Evo, ovako ću ti ostav, da možeš proći i uvode, fantaš. Da. Hajde. Aj, kupaj se, mali, kupaj. Ina, ja smo pospremile sobu našu. Složile smo nje na ovaj. Ja vamo jedem. Trebala sam bar riba. Trend tuna. Ali ne mogu, ne mogu ni ovu ribu da paljem. Fikret, otiš opet na kafu, s društvom.
Ja se istuširala, namazala, izgorila sam. Sve nekada tamo, neću, ja sam takva, ono, šta će men, krijeme to, neću. Uvijek izgorim. Nije sam morala odmah, juče kad sam, nisam znala da će baš brijat jako, majke. Ali ne možem morat, krema. Kupa juče kremce, znam, sam vam pokazala skroz malu, znate koji šta je. Ovo sam uzela jednu od Alverde, malo veća, možda lupa. Dobar vidjeti. Kena mi je jodica. Je. Malo veća od ovih, ovo je baš ne malo pakovanje. Ja nema 30 ml, a majke im ta manje. Daj njoj malo sam po ramenima ovdje da je ne bi zgorila. Evo ovdje daj, namažem. Pošto ovdje je dobra, bude ovo, neć bez i da mažem cijelo. Jedino sad za ljude koji mažu kompletno tijelo, to treba ti velika. Evo imamo kao i ovu. Tad ti je potrebna stvarno velika. Ja, pokazala sam to. Ova je dovoljna za ovih par dana, da mi ne ostaje bez vize. Imam i slime. Ma imaš i slime. Imaš niko... Pa što se tu ne igraš sa slimom, ješ čudno? Nikako se ne igraš. A što ti baje na jest? Uče sam je napravila za ručak one špagete. Ali nije htjela uopšte da jede. Uopšte nije htjela da jede. I namažem, evo ovdje. Ne znam da li se ne sviđa ili šta, ali nemam pojma. Neke su od oba. Ono nisu loše, meni su okej. I ona je... Bogam ne htje da jest. Čudimo na plažu, tamo negdje kroz sat vremena ja namažem paštecu ovu veku, evo ove. Znači, pojede dijete, normalno. Kaj, ne sviđa ili se nešto. Evo Dina, oš čaj pita. Eto tako, to radimo. Kad jedimo, pa da smo i nema, ali ćemo na bazenje, šta će biti bez jusa? Bez je smrt. Ne da ćemo. Nju učpanje da nešto namaže, ne znam. Ona naravno nije uopšte mogla da oršku, jer ne može. I tek negdje za sat, dva, možda, bilo bi ga me oko pola 12. Ja joj stavila oko sedmiš dvije hrenovke. Kako je sam lijepo pojela. Znači, dijete super pojela. Da sam i pijela ovo gore za dočkom ne bi htjela. Ti džaba, ti htio neću, ti opet moraš ponijeti. Kad si djetetom. Za nas nemamo šta, nas možemo ponijeti ovo da zasladimo. Ja realno ovo ne mogu ručiti, ja moram ručiti nešto konkretno. Tako da ono, ili daj mi pite da kupim, ili picu da uzmem, ili evo ovo smo otvorili danas. Da potišim i ove, ba neću ih valjda vraćati. Kukres nešto nije bio baš za tunu, ali eto. Pa, kakve ste očalce mali? Ja! Aaaa! Čuvala sam! Čuvala si iz izleta. I na ovaj slime ovdje rasula, sad ćemo oko ga zavrnem namus. Dole ste im ušnali, ali ne. Ja imam. Hajno si, ajst. Vidj ovako, gledaj ovako, ovako. Moraš prvo promiješati ove šljokice. Ovako promiješaš ih. A sad vidj ovako, suda. Ovako se samo ste. Nek one leti, nek idu. To nije ulje, to su obični... Ovo je mist obični u stvari, samo sa šljokicama. Eto, one kao ostanu na tebi. Dobro, tu stavila. E, pa de, vidi. Pa vidi koliko ti, de sad ovako. Aj rukom, vidi šta ih jeba. De ovako se to samo nanese, ovako. Da ga malo potišimo. Sjajiš, kako se ne sjajiš, gledaj, na suncu ovdje stan pa ćeš vidjeti, evo ovdje, vidi ovako. Koliko ga još ima, ima ga, bogam još, lemur. Kad sam tek ovaj kupila, baš vidio, šta mi se mi osvidjela, ne mogu što mi se ovo osvidjela. Nije buter, body buter, baš mi se, mislim je ovaj lijepo mirši, ali nekako jeftino mirši, majke. Ono, Buter pravo ima, a ovaj body mist onako, nešto dešava, jel? E, hoćeš li popiti ovaj čaj, ba?
Moraš se obući, ne možeš tako, ajde. Želim što da slažem. Koju vačku ina, ba meni se nešto tako jede, majke, meni ova riba u glavi. Odo kući, šta, kjerim se paradajz, krastavac, majke. A, da a večera snim to, to je, znam ja sve na repertuaru ima šta hoćeš da jedeš. Prvo što sam u restoranu, jer svi onim ljudima nekako, ja to, onda nekako izgubim apetit, majke, nije mi to to. Mislim, jedem ja, naravno, ali nijem to taj gušt, razumijete? I onda, ono, onda ne, nikad neću uzeti nešto to, ne jedim se, kod recimo evo sad. Prosto jedim se sad, a ne večeras to nešto. Kad bi se moglo stvarno uzeti tako iz restorana, ali ne možeš, naravno, nezgodno je, glupo je. Nezgodno je ono negdje veze, zna se kad je doručak, ručak, večer, ali... No, ovako da namestim frizuru, ova mi je šnala tako dobra. Tako je malena. A, baš dobro uhvati. Sad isto nešto navuklo, baš sam se s mamom čula, kaže da im je tamo navuklo se, da im je ružno vrijeme. Znaš tako, malo grožđa, jedan krastavac. In, krastavac, hoće grožđa, malo namas. Siđa odatle, prete, ženo. Ženo, ženo. In, jedan krosančić, jeo joj se, kisokić jedan, eto. Cener, čaba. Ovo smo vala gore na bazin malo, od oprati ovu gružu, od gore pred bazina da ga guštam. E, to mi je, brate, čif. Reci nešto, de, de. Da mi jaja jedemo, i onda se spremimo i idemo na bazin. Et, et, jeste čuli? Navuklo se opasno ovdje, a još ba... Fina to pojedi, nemoj da ti ispadne. Uzeti on sa... Ovdje možda ima Summersby, jedan sam htjela uzeti, ali ne bi za alkohol, ne... Evo ovaj, ovakav, ali nema. Znam da ovakav narančast ima, tu sam na rođendan probala. Evo, ima ovdje samo strawberry bez alkohol, ne svi ostali su alkohol. Ali hajde, možda i bolje, pa ćemo večeras. Evo ima ovu, all of oranges. Majkim, pravo sam dobar probala na rođendanu jednom ovakvu, ovakav Summersby, ali nula alkohola. Ah, kako je dobar. Hombodninca. Aha. Hajmo, hajmo. Let's go. Tako da sam ostala samo na grožđu. Bojim se da mi ne padne sa ovog. Sa ovog škapa, zato ga vala i ne koristim. Sentila. Hoćeš koji grožđe? Bio mi ispod telefon Savog. Razvalim se. Zato ne smijem ga više na ovo stavljati. Malo da me je dosadno fikret, ode upravo sad, koliko ima sati, na pola pet, hajde. Danas nismo išli dole na plaži. No, očilo se, budu smo na bazenu bili popodne. Ovo je koliko prljavšnje spade sa ovog grozda, ja ga full prala u 3-4 vode, gledaj majdu. Uj. I njemu više da saluje vode, nema. A meni žao da idem u sobu nekako. Dosadno mi ovdje, a žao mi u sobu da idem. A nije ne zlada, je našla neko društvo, bar. Nije još pola sedam tek. Čujem, pola sedam, evo. Nigdje nikog. Me nešto zima, ruke mi se zaledle. Valjda kako sam izgorila, baš mi je hladno. Ali nije hladno već, men. Es mali. Obuci čarapice, hajde pa ćemo ići. Fikret, nešto muka, pa možda neće nići na večeru, ja da sinom. Nikako mi je posvijetla kasa.
slama. To je juče Fikret kaže, isto slama. E, rekao, pa znam, tako kažu zaštićenu kosu naša ženama da je ko slama. Ha? Da se mama niko ne kupa. Niko se sad ne kupa. Hoćeš da ti ja malo vam prošetamo dok ne bude večer, onda hajmo na večer. Aj, može. Sad ćemo bez je ovdje. Hajmo prošetati pa ćemo na večer. Ha? Koje ti odšu u more? Evo lutkica. Evo lutkica. I ovo sad sajmo. Jesi srijedla? I ja sam. Hajmo. Hajmo, hajmo. Hajde jav se ako budeš. Šaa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 a
danas. Crnu majicu, ova pravo fin izgleda, ovo, nego ovo preko sam stvarno kog lešara, ali nijem šta drugo da obučem. Toliko sam se nazimala, valjda kako sam ležala, u samo običnoj potkošulici. Aha. I rekao da obučem duksercu, nijem duksercije, nikakve. Rekao, je li moguće? Rekao, aj da nisam duksercu nikakvu ponijela. Dakle, tamo možda mi u auto ostala. Sam ja putovala u duksercu. Ja sam sigurno sam putovala u duksercu, pa sam ja ostala u auto i kao to će biti ta moja zimska garderoba. Jer nemam kofer, znači imam samo trenerku dole. Ono, kao ne mogu da vjerim da duksercu nisam ponijela. Možda i nisam, kad sam luda. Pa nisam ponijela duksercu, samo sam dole. Jao, je li moguće? A to mi je ono kao bilo ono must. Nema veze, hajde, imam fikre, to sreća njemu nije zima. I sreća i nisam ponijela, i na boga me svoje nosi ujutro. Kad se probudi, baš joj bude hladno, i onda vidimo na hladnoj rukice budu, i onda je buče. Sada nije bar jebka, nije šala uševala, ali svejedno je bolje, boga mi, kad su ne vreline. Ono kad su vreline, ono iscrpi, ubi. Ja potpisala uvijek da je ovakova temperatura, boga mi. Nećemo tamo, Ina, ne može se tamo nigdje proći, hajmo vam malo kod bazena. Hajmo tamo, hajde vidiš je Lela. Spala joj, eno, uzmi! Spala joj lutkica, a kod nas su, vidiš, recimo, ja sam mislila da joj je spao na ovaj balkon, da joj je spala lutkica, ali boga mi nije. Nije ti lutkica, pa ja, to je samo žvaka neka prljava. Da vidim. Nije, aha. To je spalo na balkon gore neko mena. Nema ti tu. Da vidim, ona nije ovdje. A možda ti nije ni spala, nije me ni na balkon dole kod ljudi. Eto, zato čuvaj svoje stvo. Zna, ja vjerujem tebi da je tebi pala, ali nijema je. Aj, pa našta je ovdje? Pa ne možemo, gore je tuđi balkon, kako će? A vidiš kako na kaskadi, prepostavljam da je uletla u balkon, ali kad sam se pojavila, uopšte nema na balkon lutkice. I to nije čak ni ona lutkica prava, nego je nešto tuđu slajmovima. Nema tjenči. Uglavnom fikre tu nešto muka, ja mislim od ni ribe danas jer i meni onako nijem baš si, ali ne možeš ti ribu. Eto ja sam onako ponijela ne konzerve, ali boga me ono treba u salatu ili nešto, ne možeš ti sam onako ribu istresenu pojesti, jel boga. Mislim možeš, ali bez je, treba salat napravim nešto i neće na večer. Ne mora, vala, šta ću mu? Ja mu kažem bar nasilu pa malo da uzme one supe ili nešto da mu provari, ali hajde. Mali, švrčo. Kako voljela da mogu ovdje negdje večerat van, tako vam se ne ulazi u onu salu. Majke im, toliko naroda, ono, nije zagušćivalo na svijet, ona hrana, ono, svi lupaju. Joj, bože, ja ono, ne volim kako, boga. Hajmo tamo na onaj čašak da te uslikam jednom, hać. Imam jednu crnu haljnusku. Samo to još imam, htjela sam to da obučem, ali evo mini ćemo šetat, jer se meni to oblači. A majke, htjela sam, eto malo, jer vogošće nikad nisam nosila, kao što rekao, velim da oblačim se. I opet sam na kraju sam obukla kao da ću vogošću. Nekako, koristim ovo more da obučem ti, i mora ovo da obučem ti neke stvari koje inače ne mogu, koji su za mora, realno, mislim, to je uska, kratka haljna, ne možeš mu obući. Ali toliko mi je zima ba bilo da ja nema šanse, znači ruke su me već uvijek hladne. Da vam pa kaže malo bazin sa ove strane kako je lijep. Ovo što se preljeva, pravo je fino ovdje se natakart i onda gledat.
zalazak sunca, malim! Brčnula si, jel? A nek si malo brčnula. Ovo je to kako pate i to da mi kupamo. Jest. Baš je krasan. Jes, boga. Aha. Evo ovdje se pogled plaća. Ove lažaljke. A ima je svoje čarvala. Eto. Prvari. Gledaj da si popijela, ode majkin. Halo! Gledaj je krenula, krenula je skroz samo na bazen da uđe. Sjel gospodični, još da upadneš. Jer ne znaš, pliva nam se sve skvasila. Molim. Šta hoćeš da obuđeš krug? Ne možeš nikako, tam upala bi doći čiko, sad će zatvoriti bazen, zatvara se. I nema, gotovo. Nemoj da propadare, Tamare. Šta kažeš? Bina, nemoj tamo da propadneš, dođu vamo. Joj, ne ponesu nijenu kutiju. Joj, trebala sam nju kutiju ponijet, brat. Možda ću joj sta baran. Eto, znala sam se nešto zaboravila, jako. Important. A jebi. Moram opet osobe. Mogu reći fikret da mi paci kroz prozor. Ne mogu, upaš nekom drugom na balkon. Sad se ne možeš kupa, niko se ne kupa. Možeš možda nekad kad su ne vrućine. Ali sad su relativno svježe noći. Ko se kupa? Ja vidim da niko, prazno. Koja teta bogati? A to je, jel me to prankuješ sad? Ba, teta Nađa. Teta Nađa? Da. Pliva, boga me. Gledaj slike. Ovako, da se ne vidi tamo. Pa dole. Vidim. Šš, budi tiha vamo, čiko odmara. Sam kupa dole. I na slonce od Teograde fata me nervoza. Kad se tu na takariš. E sad ćemo malo da budemo fensibilni. Jesi ti gladna da hoćeš da čala brcneš, a? Ali hoćeš stvarno čala brcnut. Nemoj da budeš ko fiknet. Neću ko fiknet. Neću ko fiknet, ja. Kofiketa, ništa ne idim. Što žbi kofiket? Zato daj mi tu kameju. Ispašem kam po lepe. Ovdje da svi mi je pokoj. A svi mi je pokoj. Prekini, žena odmara. Šut, može slikamo ti ja. Nem jedan nesnoštva, hajmo odmade. Ova žena uvode se hodi po odmaču. Stilne žene, majke, ova Ina toliko se derije, toliko skače. Žena znači se podigla, fina, ugodava. Ono vidove dvije. De, hajde uđi da vidim kako će se smočit. Da te smočim za sva vremena. Jel vi vjerujete da ja nemam više baterije da uskam? Preko ovog buvita od imam uručicu. Istrošlam se, znači baterija ne može da slika više. Dolazi ovamo. Gledaj, hoćeš da propadneš tamo pa da vidiš. Sad ćemo ščiko odzirati, hajmo brzo. Već je vrijeme večere, da vidimo koliko je sati. Hoće nas ščiko odzirati. Hoće, bogam će nas očerat. Očerat će nas, reći će. A uvijek će nas. Aha. Ana, brzo dok nas nije ostalo. Aj. Ajmo, kod
ovdje ljudi pa sjede vani. Ali nije to gore, a gore kapić ispolje restoran. Ništa, ovdje smo i mi, ovdje smo jest, ovdje smo šta žvaknut. Ja nešto nisam gladna, vjerujte, znači ovo više jedem da jedem, nešto čita dan jedem. I ono da sam nešto ekstra gladna. Fina izvadila ove neke hljebiće da jede. Jel se sviđa? Ali su slatki vidjeti. Aha. Ja sam izvadila sebe ovako i bez sljeba ovaj put. Hvala, sam navadila ton i neku salatu ovdje. Ovo čujem da smiksam kad dođemo. Sama sam, nemam fić. Tužno. Ali istinito. Kom tam idem da ponesem gore, ali gdje ću? Sramota, sramota. I opet niš nijela. Znači isto kao one ženice na dijeti, malo uzijela tamo onog kao prskavog hljeba što ono briskete. Malo salatice. Fići se digu iz mrtvih hajdžanki. Nisam se puno vala, što mi mrskom se šminkat majke, ali sam samo stavila karmin. Čine se karmin kad stavim druga žena. Obukla sam haljnu. Yeah. Ona kratka je baš, ali tamo ne, zato kažem, nekako nijem baš za bogošće sad ovo. Gore je pravo cool, gola sam da li mogu da je obučem ovako, kao pa da je podgrijem, pa da je nosim ko majicu i to čak, ali ne ide nekako, nabora se ne može. Aj previše je kratka nekako za bogošće, bar nije nekako u mom fazonu, onako je morska. Samo što eto nijem neku gola figuru, pravo da vam kažem, ovaj stomak vidi se, treba ipak ima malo zategnuti stomak. Vidiš, kod mene baš i nije tako, ali eto. Ono usače malo, hajde. Eto, odo smo. Obuču svoj ruksak, starkice. Obuču svoj dobro. I'm a party girl. Hoćemo zatvori balkon? Tako stoji. A? Da ću ja nabući samo ovo. Mama, ali. I ti si preslatka. Idemo sad na motore. Ena. Možda se neću pokaži, sam ova bukla. Već sad ukudam ovdje. A Boga, vidim stomak ovoga. Moj se samo slikati, dobro će. Pa hoćeš da mu uskaš sprijeda jednom ovako. Sprijeda je okej, činim se, jel? Hajde, mom. Ma malo me bava, hajde. Hajde, ti suzeo kartu. Evo je teo tajero, haljnic. Neću vezu, neću brak, kompliment. Dugo očekivani poklon. Nemoj to, uzmi nešto gdje možeš sjest. Evo ima ovam. Ne baš ovo. Hajda provjerim, evo vidim. Od šta, jel? Nije, to je petica. Ovaj ti je pravi zajban. Hajde probaj dodati. Vala sjest za dječake, imaju samo za djevojčice i motore, ali vala. Hajde. Čekaj, sam polako, probaj dodati. Aha, a, pazi, pazi, ima udar, ima da udari. Opa, pa, pa. Bravo, bravo. Dobra si. You're good, you're good. Ej, malo moje voz. Bravo. Znaš, bogani. Baš si me iznenadla pozitivno. Samo ako... Evo ide još jedna sjeka ispred tebe. Jepo, ona, znaš kako? Bila si najbrža, najbolja od svih. Da, da povijedila ih. Ukratko. Ko sam mene povijeduje, pa ja njih. Jes, dobra si bila, stvarno, ne mogu duše griješi. Kako je bila smiješana, ja uzmam žvaku, ona ide prema mene. Kaj, razustavi, razustavi, uzmam žvaku, ona ide prema meni, udarbe. Bilo je smiješno kad se sad djeca sastala. Da te prepoznam, ali ovdje da sad gledam što kom tamo je neka treba stoji. Crna, haljna. Ha, što laži. Ajde vam, Bog. Jel ozbiljno? Nisam ovo sam skontao stupi. Nisam skontao da sam ja? Nisam. Ovo je znači ja sam baš dobra, ja. Gledam tam kroz narod, ja. A čekaj, što si rekao, je neka crna treba, dobra? I prvo rekao, joj, nemam žene, ja mogu baš toko na onu. Ono je moja žena. A vidi što ti je moj čovjek, Jaran, imao je večer, znači da jede hotelsku. On je oču u pekaru, kupio sam za dvije barke da jede. Jebote, sve su to gore imao i bolje. Neću. Ne moraš. Ne moraš. Zaba im njihovo varivo i pecivo i sve. Ja odda kupim pekar. De, de, de. Ej, da pa ne bacaj. Nemoj bacaj. I'm all alone.
nasjedla sam se vala na dole na plaž, nisam ništa para panijela. Znači danas razmijela maksus pare, ni razmijela uzijela, rekao da imam keša ovako ovog sitnog, rekao da mogu da kupim sve ovako piće, nešto. Fikre toču u sobu i nasjedla sam se dole na plažu, hotela sunce, stvarno lijepo. Ali nisam imala para ništa da popijem, s prijateljicama se mahalala, eto tu sam radila. Ništa od... Znaš da pre mene ne treba nikoga, ja sam dovoljna sama se vjerujem, znači da se izofiram i da se zabavim i sve živo, da Bog sačuva. Ništa, završava se četvrti dan, ili danas četvrti dan, jeste četvrti sutra, pijet i ako Bog da idemo, eto pijet načinja smo uzijeli ovdje, tako da joj sad nas je slušali, evo Maja su i hotela, Dejna malo požur majket, dođa. Tako da, završava se lagano još jedan dan, četvrti dan danas, naše avanture, morske, neumske. Znam se ovo ti kuća, ja rane, ovako. Znam se ovo ti, ono, dobrane, izvalite. Smijestite se u dobra, evo ovdje, ovo je moj dnevni bar, ovo ima, brate, kuća ovakvi, ono bi ti ovako kuća. Kylie Jenner to, znate li? Baš ono moćno mi zlije, ali znam si imaš kuću i uđa ti ovako, ovo, kao mermer ovaj. Ovo baš moćno, majke. Još ovo čak i nije moćan neki hotel, kakvih ima. Ali fin, uređen, je baš lijepo, vagan. Hej, jel ovo večeraj? Znaš ono, kao da ubaciš, biš neću gledinam da ne razvalim. Ma nije, jes klinac večeraj, ba ovo je protiv požara, da razbiješ, još šta je. Gdje žena, to je protiv pa joj sam glupa. E, jesam, ču vode večeraj. Znači, tuko. Jeste, vodeće, pored lifta biti večeraj. Ja ću da nije tu dubaci. Vidi, help, evo fino piže. Ne vidim se. Neću liftom, hajmo pješke. Pa ne volim, ja volim više pješke. Znači, znaš zašto, zbog kondicije, fitness, da budemo zgodne. Liftom ćemo se udebljati, ovako ćemo biti zgodne ti, ja. Pa zato što liftom stojiš, ovako se krećeš i budeš jednostavno u formi, vjerujte, znači ja sam znala kod ajže i mog na grbavci 6. sprat, eto to ono kao visoko, pješke, ništa li, još stara zgrada, onaj stari lift, hajde jovi Bože pomozi, ušla bi, nije sad da se ja to toliko bojim, ušla bi, naravno to ja više malo prenapuhujem, nije sad da sam klaustrofobična ili neka panika, ne. Mogu, ali da se zaglavi, to ne mi je sve jedna bila, eto tako, više volim pješke. Ali recimo ti stari liftovi tu, znam ko da ide, vrate, ja... Umjera djece, neki bježno. Eto, ne mogu pričat, pa zato. Anaj... Joj, sad ma gledam kako bi dobro bilo snimiti neki TikTok ili neki video, znaš, nisam, ali nešto ne volim snimat kad ovako ide negdje na TikToku, nekako... Bilo gdje da idem, ne volim to, volim ono kući. Snimit, majke, nikad ne volim negdje nešto jasti na TikTok. Ali bilo bi dobro. Fina je, fin ambijent. Uglavnom, hajde završim video. Ljudi, sad sam prišla s drugaricama 5 sati i ne mogu da prestanem da drobim. I evo sad i sama. Znači ne prestajem. I ruka već je zavala. Uglavnom, evo, stigli smo, završila se četvrta noć. Hvala vam puno što ste bili tu, vidimo se ako Bog da sutra snimat ćemo sat i sutra. Da li će biti kinovi dogodošnjena da Bog da leta? Biće sigurno neki dobar večer. Evo idem, čao!